Neformalna grupa Eko Gerila nedavno je na svojoj Facebook stranici organizovala anketu u okviru koje su građani odgovarali na pitanje šta je to najveći ekološki problem grada Valjeva. Odgovori su bili ponuđeni i o tome i o rezultatima te ankete, ali i o nekim drugim ekološkim problemima razgovaramo sa Jovanom Grujićem, osnivačem Eko Gerile, neformalne organizacije. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program televizije Valjevo. Dobro jutro, bolje vas našao, Branka. Evo, dakle, šta vas je podstaklo da uradite tu anketu, da je formirate i kakvi su rezultati? Pa mi smo pre svega želeli da vidimo šta je to što građani Valjeva prepoznaju kao neke najveće probleme koje se tiču ekologije na teritoriji našeg grada, i ono što nam je zaista 2814 smo imali ukupno, ajde da kažem, učesnika u anketi. Ono što zaista je vidljivo jeste da su se većina učesnika ankete opredelila za stvari koje su opipljive i koje mogu videti golim okom. Tako da smo, a to je zapravo jeste ideja zašto je Eko Gerila kao ideja, kao grupa, nadam se verovatno i bit će formalizovana u neko dogledno vreme. To jeste ideja da se zaista bavimo onim što je opipljivo, a ne samo da pričamo ovo je ovako, ovo je onako, da ništa ne preduzimamo. Tako da se tu iz te ankete moglo jasno videti da ljudi prepoznaju stvari koje im smetaju i koje svakodnevno viđaju, i na samom vrhu te liste ponuđeno možda jedno 15-ak odgovora sa opcijom da ljudi dodaju svoje dodatne razloge. I broj jedan i najveći procenat, a to moram sad da pogledam ovde u ovim rezultatima, 18% čak građana je reklo da je neregulisana deponija najveći problem, ekološki problem u Valjevu. Što je, pretpostavljam, stvarno i jeste tako. Zatim, na drugom mestu sa 14% smeće po ulicama, to jest prljav grad, posledica mnogih stvari o kojima sada zaista može da se priča dosta dugo. 13% učesnika ankete je reklo da je loženje svega i svačega, posebno, znači to sad, to je nešto što nas uskoro, nažalost, očekuje. Manjak zelenila je nešto što je takođe istaknuto, odvod kanalizacije u reke, znači ta neregulisanost, imamo 4 reke, gde u mnogim slučajima to nemamo takođe rešeno. Nekažnjavanje nesavesnih građana, što mi takođe smatramo da je jedan od možda i najvećih problema, prosto niko se nije ni u Evropi naučen rodio, i mnogi su naučili da ne treba da treba u stvari da štite svoju okolinu tako što su bili udareni po džepu, što bi rekli. Tako da, a tu naravno odmah uz to nekažnjavanje ide i možda nedovoljan rad inspekcijskih i komunalnih službi. Prosto mnogo više pretpostavljam da je potrebno da ima inspektora na terenu, ali i ovo što je sada, mi mislimo da to nije dovoljno, a to su rekli naravno i građani, sa više od 6% oni koji su se opredelili za tu za taj odgovor. Istražne bušotine takozvanih stranih investitora koji dolaze ovde i upropašćavaju nam bukvalno plodno zemljište, vodu, zagađuju, to je nešto što je takođe prepoznato. Nedostatak biciklističkih staza koji mi stalno apostrofiramo. I ono što je posebno interesantno jeste da ovde možda to nije baš vešto dat kao odgovor, to je jedan od ponuđenih odgovora, to je krušik. Samo 4% se izjasnilo za krušik, iako znamo da krušik učestvuje sa 20 do 25% ukupnog aerozagađenja na teritoriji grada Valjeva. Znači, to je pojedinačno najveći zagađivač. Međutim, pošto ljudi
naravno to ne vide, pod znacima navoda, jel tako, u realnosti, onda se verovatno i zbog toga nisu odlučili, ali naravno ima i ona druga deviza, to je da mnogo ljudi radi u Krušiku i da prosto, mada mi zaista kad god spominjemo Krušik, ne samo Gerila, već i ove druge organizacije koje sada zaista o tome prilično intenzivno razgovaraju, to jest i obaveštavaju građanstvo, niko tu nije protiv Krušika, niko tu nije za zatvaranje Krušika, daleko bilo. Već je prosto za rešavanje tog velikog krucijalnog problema našeg grada koji nas je dovodi, evo, dolazimo još mjesec dana, svima će biti jasno o čemu se radi. Ima zaista puno ekoloških problema u Valjevu i nije ni čudo možda što je od broja koji ste vi tamo naveli tih odgovora, da ima manje ponuđenih odgovora, verovatno bi bili i veći procenti. Tako je, tako ali je. S obzirom onda su se ljudi raštrkali na više tih odgovora. Mi smo sedeli i razmišljali, ajde da stavimo ovo. Mislim, bila je ponuđena i kanalizacija na Divčibarama, mislim, koja također može da ugrozi, mislim, da ne pričamo o Divčibarama kao celini, već o tome što je to vezano i za Valjevo. Uzmemo tu za primjer samo sliv reke Gradac i Kamenicu koja pripada reka, koja pripada slivu reke Gradaca, koja je danas znamo u kakvoj situaciji zbog nedostatka kanalizacije na Divčibarama. Bili ste i inicijator sadnje stabala u osnovnoj školi Andra Savčić. Kako ste zadovoljni postignutim? Pa mi smo veoma, veoma zadovoljni. Znate da smo prikupljali sredstva dobrovoljnim prilozima, što pojedinaca, što firmi, i da smo ta sredstva zaista na pravi način utrošili. Preko 130 sadnica je posađeno. Bili smo malo zakasnili što se tiče tog perioda sadnje prolećnjeg u stvari, i onda smo došli u situaciju da je zaista, ako smo želi, prvo smo izabrali zaista u savetu sa svim stručnjacima i stručnim službama, od šumske uprave do profesora poljoprivredne škole, izabrali smo sadnice koje bi tamo taj park prijateljstva, kako su ga oni nazvali, kako su nastavnici treće škole nazvali taj park, kako bi to zaista bilo vrlo raznovrsno drveće. Mi smo zaista se potrudili da tokom cela, i to moram da napomenem, svaka čast zaista nastavnicima treće škole koji su tokom celog ovog letnjeg raspusta po smenama išli da zalivaju. Znamo da je bila velika suša, bez intenzivnog zalivanja to ne bi uspelo, iako smo mi zaista izabrali veoma, veoma kvalitetne sadnice. Tako da su oni provodili, nastavnici po smenama, bukvalno svaki drugi, treći dan, po dva i po sata, zalivajući sve te posađene biljke, i možda 3-4 nam se nisu primile, ali to ćemo sada u jesenjem periodu da nadomestimo, imamo još tu nekih sredstava, i pošto već naravno imamo ovakvu lepu saradnju, mi ćemo se svakako potruditi da to što nije nam uspelo, da to nadomestimo, pa da ponovo posadimo. Pomenuli ste i biciklističke staze među ponuđenim odgovorima. U vašoj anketi su bile, već se duže vreme priča o nedostatku biciklističkih staza u Valjevu. Šta, kad ste pomenuli te biciklističke staze, da ste imali posebno određene lokacije? Pa mi smo prosto se osvrnuli samo na ono što je bio plan grada Valjeva tokom prethodnih godina, mislim, ko zna koliko godina. Taj plan biciklističkih staza ne postoji od juče, i neko je radio u gradskoj upravi na tome da taj plan napravi. Ono što mogu da kažem jeste da se nažalost ništa od toga nije realizovalo, da se čak ni postojećim rekonstrukcijama urađeno je toliko ulica
novih, i to jest, ajde da kažemo, rekonstrukcija, revitalizacija, kako već popularno kažu, ali niko nije razmišljao o tome da jedan deo ostavi biciklistima. Čak mnoge ulice nisu ostavljene ni za pešake, već su podređene automobilima, i mi smatramo da grad koji je svoju teritoriju podredio automobilima sa motorima sa unutrašnjim sagorevanjem, da nema perspektivu takav grad. Prema tome, to nam govore primjeri mnogih gradova iz zapadne Evrope. Ono što je posebno treba istaći jeste da je Valjevo vjerovatno možda i jedini grad u Srbiji koji nema ni jedan metar zvanične biciklističke staze. Iako postoje delovi grada koji bez problema, bez nekih velikih sredstava, mogu da se pretvore u delove biciklističkih staza. I ono što smo mi planirali sada da uradimo jeste da opet da podnesemo inicijativu sada pred planiranje budžeta, gde bismo naravno okupili sve moguće ove organizacije koje se bave i ekologijom i biciklističke klubove, zaista da potpišu tu inicijativu i da zajednički to podnesemo kako bi ušlo za narednu budžetsku godinu u budžet grada, nek se uradi nešto. Evo, ljudi kažu, koliko godina ste obećavali do Petnice? Petnica, koliko dece tamo može da ide, a trenutno naravno nije u mogućnosti, jer je glava u torbi svima koji krenu biciklom do Petnice. Imali smo nesrećan slučaj na duplim trakama nedavno, to znate tamo kod blizu obilaznice. Tako da eto, to vam sve govori da ako hoćemo da pročistimo, i naravno ne samo da pročistimo vazduh u ovom gradu, već da ljudi imaju mogućnost da lakše dođu do svojih poslova, da obave dnevne aktivnosti, da budu zdraviji, da budu orniji za rad, onda je to biciklističke staze su neminovne. Možda i građani treba malo drugačije da razmišljaju, i većina najviše voli da se kreće automobilima. To je tačno, jedan auto, jedan čovjek, zato je sada ne možete prođete kroz grad. Da, podsjećamo da ste u prethodnom periodu organizovali neke akcije čišćenja pojedinih delova grada, kakva su iskustva? Pa eto, vi ste, Branka, hvala vama, zaista vi ste učestvovali u jednoj od tih akcija, ako ne u svim, da ne pominjemo gde se to sve dešavalo, ali prosto moje mišljenje jeste da je to zaista mazohizam, da je to Sizifov posao, da veoma male efekte daje. Jer prosto mi smo imali tu akciju, recimo, čišćenja tamo tržnice, i posvedočili smo da smo posle mjesec dana bili u potpuno identičnoj situaciji. Znači, mi ne možemo sad da idemo da čistimo samo da bi sutrada neko došao tu i bacio, a da ne prođe, da prođe nekažnjeno, da nema takođe ni kantu gde može da baci smeće. To naravno ne opravdava bacanje smeća ni u kom slučaju, ali prosto istraživanja su pokazala da kada čovek vidi kantu za smeće, da je 85% mogućnost da će da baci u tu kantu i da sačeka pa da će da baci u nju, a samo 15% je da će i opet da se odluči da baci van kante. Tako da nama je u gradu veoma manjak tih kanti za smeće, ovih klasičnih kanti, mislim. Tako da pritom te kante ne treba da služe za bacanje onog velikog smeća, kućnog smeća, za to postoje kontejneri. E, zato se posebni dizajn tih kanti pravi, da vi ne možete tamo da ugurate, da provedete 5 minuta gurajući onu kesu za smeće. I hiljadu drugih tu ima stvari kojima takođe nadležne službe treba da se bave. Mi možemo naravno uvek, i raspoloženi smo i da razgovaramo i da utičemo i da organizujemo ljude. I, mislim, imali ste primere i čišćenje tamo ušća u Kolubaru, Obnice, Jablanice, mislim. Da. Mogu da posvedočim da zaista ima pojedinaca koji rade to povremeno, i da svi oni nakon izvesnog perioda zaključe da sve one lokacije koje su očistili, da su one, nažalost, ponovo posle izvesnog vremena zaprljane. Tako da zaista treba nekako to rešiti. Ja zaista sad, da se samo nadovežem, ja ne znam kako se zove gospodin koji živi očigledno negde na 5. puku kod vatrogasnog doma, ali ćete primetiti da je na potezu
blizu od psihijatrije pa do samog gore parka na Petom Puku, da je taj deo grada prilično čist, nema đubreta, a to je zato što taj gospodin provodi skoro svaki dan po ceo, ja ga nisam viđao u posljednje vreme, s vremena na vreme ga sretnem pa ga, što kaže, malo porazgovaram s njim pa ga pitam zašto to radi, svaka mu čast, zahvalim mu se, dam mu koji dinar, pošto vidim da čovjek očigledno je, pretpostavljam da ima možda i socijalnih problema, ali hoću da kažem, pazite, to nam dovoljno govori da i siromaštvo apsolutno nije opravdanje za to, mi smo siromašni, pa šta sad? To uopšte ne mora da znači, niti je pravilo. I on, čovjek, skuplja, ima svoju kesu i on skuplja na celom tom potezu smeće koji građani bacaju. Čak sam pre neki dan sreo jednu gospođu koja prelazi, vjerojatno živi preko puta psihijatrije, u onom delu tamo Jovana Dučića, koja prelazi žena u ulicu i pokupi smeće skoro svaki dan, jer ne može očigledno više da gleda. Da. Dobro je da ima sve više takvih ljudi, ali još bolje bi bilo, naravno, ovo što smo pričali, da oni koji bacaju razmišljaju o važnosti očuvanja životne sredine i održavanja neke higijene, to... Ovo je zajednička kuća, znači sve van dvorište ili zgrade, to je zajednička kuća i mi moramo zajednički da se staramo o njoj. Tako da isto je, mnoga su dvorišta uređena perfektno, ali ima građana koji čim izađe van svoje kapije, on se ponaša kao da to nije njegovo, što je naravno pogrešno. Ali ja bih, ako imamo vremena... Može. Da, ja bih samo da najavim da smo mi planirali da nastavimo naše akcije sadnje drveća i da imamo još sa sajma Spreg iz aprila obezbeđenih 60 novih stabala. I da smo čekali sada jesenji period sadnje, kada ćemo verovatno da u dve osnovne škole posadimo tih po 30 stabala. Ideja je naravno da ponovo deca učestvuju, da deca apsolutno budu zaslužna za to, da znaju zašto je važno da sadimo drveće i zašto je važno da to čuvamo. Prema tome, eto, to su sledeće akcije koje su nama u planu, a koje će biti vidljive i ovako golim okom. Evo, meni ostaje na kraju da se zahvalim na ovom učešću u jutarnjem programu televizije Valjev Plus. Razgovor je potrajao, ali ja sam već na početku rekla, dakle, stvarno hoćemo da podstaknemo građane da razmišljaju o tome kad drže papir ili bilo šta u rukama što treba baciti, da to ne čine na gradskim ulicama, trotoarima, parkovima. Nigde, posebno nigde. Ne u prirodi i da. Apsolutno nigde. I evo, dakle, vidjet ćemo već kako će se sve to razvijati u narednom periodu, da li će se nešto poboljšati, ali evo, očigledno je da nekih primjera ima i da se to pomera. Ima pozitivnih primjera, zaista. I da se to pomera nešto na bolje.